Evo nas dvojice opet lovimo sve živo, i šarana, i smuđa, i šoma, imamo crve, imamo sve žive mamce, ali riba neće da dođe. Evo, pratite malo situaciju. Lupa, bubanj, sveci, svetka, budi, marva, radoznala. Šta je možda igra, mečka, banda svira, tra la la la. Da nas se žive spreče, putac plamena. Jezik mu je sveže ispečen, traži se zamena. Je to ta pesma, cirkus, a? Da. Hvala Sandra sa trapezom, da li mrtve su zebe. Ustima, strašno glava. Veselo put skjeta vatra, sad to gori naša šatra. U zubima strašno glava, veterova visi glava. Dirova visi glava. Vidi ovo, dakle opet alac. A ništa nije prošlo, više se ne dešava. Možda je prošlo najbolje. Nije prošlo ništa. Prošlo brzo, pa da nismo ni vidjeli. A da, to je slučajno. Što je vetar? Vetar sveće se još nam se svirio. I evo, ovo je tačno pad Dunava, znači reaguje. Kada ga pušte negdje dole, tamo držav, i to dostigne, i onda mora da reaguje. Bam, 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 bam. Ja ne znam kilometara Dunavom dođe da, pa koliko ih? Nema više. Ali ono, koliko ima? Nikad nisam Pa gledao. ima 136 km odatle do Dunav. Dunav. Pričam Ne Dunav, ne ima Dunav. Ali ima 150 km sigurno. Da Dunav ima kraću stazu nego put. To je pitanje, ide levo desno. Pa ide levo desno, ali ti pičiš ono seđenja. Koji krivinu. 90. Lakat ti presetiš. Ja mislim da je to reakcija sine vode kada opada da ona naleti taj tada kad oni tamo negdje. Da i muga, oni znaju zašto to rade. Pa šta misliš ti kad prođe neko na onu predvodnicu? Koliko se tu ona rampa, koliko povuče vode. Reaguje sine. Da je, brate, na škotu je bude. Sine reaguje, čašu. Reaguje, ali... Alo, čašu kad uzmemo ovako reaguje. Reaguje, bilo. A reaguje i kad se ispišemo. Ima kilometar, znate, širina i naravno. Znaš ko je ovo kubikaša ovdje? Najveća reka da je u Evropi. I šire. Da, nije šira, ali... Ona je jedina na svetu koja ide ispod nivoa mora. Jedna druga reka ne ide ispod nivoa. Pa samo u jednom delu. Pa dobro, nema veze, ali ide ispod nivoa mora. Ne u jednom delu. A daleko je more. More, more, more. Da me nerviraju da mi Pušte me nervira. favorit. Navriti daj, opet zakači. Puško. Evo je, tu je riba. Peš, omalen. Peš je tu kao što rekao. Crn. Da crnji ne može biti. A nije držalo ništa, nego rekao ovaj da vidim. Vidiš šta se dešava. Vidim ja odmah popao.
kako sam vidio šta, kako se ponaša vidim da... Nije trpano, batik se. Nema veze, ali vidio sam ja da je kuka. Značimo ovo, rekao, ajde da vidi šta je to. A vidi kakav je crn najkupi. To je crn, nego znaš ti gdje je crno? Da je dupe. Pa ja mislim odavde da ću da mu izadim. Da ga iskenjam. A ovo daj ti to iz kasapu, seci nožem i onda. Vidiš ima kada. Ja vidim da to je glavić, to je Vrstović, da to je pročno. A ima slova. Kaptan. Ima dobru kan. Ali ne zna da je otvori. Riba. Treba da ga izbaci ono. Pa da. Samo ne poseći ruku. Dobro si prošao. Sad da otvori makazan. Kreni u gustu. Da ide makazan. Ti ruku. Lavuć, brate, to je morska riba. Morski grblje. Žmuri. Morski grblje. Daš da žmuri. Znači ti bi žmurao ti neko uvotu ti sreći na polu. Ovim putem se uvati dole, a? Stoji. Da, s tim se privljati se tako. Ima one male, onako čekinje, ko som. Ko som ima čekinje. Ovo zbilja zgubice. Pa, za tako malu ribu da. Ovdje grabljivice, grbljić. Ali morski. Morski nije. Iz mora došao u Dunav, znaš? Adaptirao se na slatku vodu. Tako je gore. Urč. Odluke. Operacija. Operacija je uspjela pacijent umre. Oče. Da li odmah odližiš tamo, da ti izvuci? Što je vario. Sad ćeš ti je svačiti izvuci. I ja što sam To si vario. I ja što sam vario. I ti si tek posebno vario. Vrhunski vario. Nešto treba mi zavadiš, da mi pesniš. Nisam ti ja da kažem. Ako možeš to. Ja sam tići vario šarku na laptop, aparatu za vario. I onda pitaj da li ja nešto ne mogu. A ona bre drška bre od poklopca se odvarila od onog osleja. Lonca. Da. To kupiš lonac. A? Kupiš lonac.
Radi punktovanje. Ne bre, ima ono gore samo da se pecne na tamo. Punktovanje. Ovo je zavaren. I ovo je punktovan, nije tovaren. To je aparat, onaj ovako dve elektrode. I tako ga stavi. Znači varenjem lonac do polovišta. Ne, to je poklop. Ovo je kurac ako poklop. Zašto će ti rupu poklopiti? Pa ne vezano, ti izlazimo. Hoćeš da staviš glavuće na ovo? Ne, glavuće ne je. A? Onaj pile. Ne. Da li jede neko to? Jede smuj. Smuj. Pa kako ga ne nađe mamu je tamo? Ne bi ga toliko ne ima da ne može. Tako ti? Ne, ne ga ima ne. Dobar. Znači ovo. Ti si valjda u zakačici. Som neće. Idemo. Veliki bez mala. Znači vidi ovako da stavi ovaj i njega i ovaj školjku. Stavi ti samo školjku. Evo je stoji ti ništa. Ojače. A? Ojače. Sa ovom smrdi. Znaš kako mi smrde ruke? Na nogu. Brutality. Evo Slobu u pivu. Gledaš? Evo u pivu, evo. Loše. Loše, karburator je bacan. Ne sam ovaj bacio. Kako mi se cepa morsko pecanje rade i to, ne mogu bis. Vidio mamu mu jebemo onaj sliba. Ne sliba bre. Majmu bre ovaj. Ko? Sloba ovaj čosk. Šta s tim? U Rade što je 5 cova na more. Jes. U Crnoj Gori. U Lavor ovako 5 komada. 5 komada. Majmun. To su moje. U Lavor ja. Brate, ja isto ovako najdu brate. Ne toliko. Ovako 5 komada u Lavor. A to su lempe isto, to je po 350-400 grada, baš su lempe. Sad je slobo, nisam se kupo sam pec. Na Gambore, na Ne Rakove. reče, tamo je on negdje isto Đenović. Bio da je i ova. Možda i on karane veće. Moguće. Karane. A rupo je rupo. Malo po Buguljici. Dugo ga lepo. Ima rad, ozbiljno. Lepo bi ga ona duvala. Što bi ga dučila. Bi ga čutkala. Ružna žena, smrdljiva, onako, ali čučkalo bi ga čutkala. Dobro ima guzi 4. Navukla onu, stavila viklere, one
Ostaćenje i niko... Ne ono, poslije je tako. Čupka staro. Vidite, da. Znači ona poslije radi. Odlično ga nije. Dobro, posle 100 godina. Ide ona kod mene jedno večer, sine, naduli smo se sami ja igramo na gajku. Ali jebote, neko, znam ovaj budala, sine. Nije mi pao na pamet da je ponudim, sine, pa majke. Ali zablela kod mene, ono, pa smo se, pa to se. Završila kapić, sve. Kasno bilo. Nije imala gde. Bud ja rekao, ajdemo sad. Dođi malo vamo da ti ga zabiberu. Evo da se biberiš. Nisam, majke, evo, nisam teo, jebro mačak. Ali ko zna šta bi bio, razmišljam ja onako. Da sam ja. Šta ona zna, sinena, znaš kako se naduvala, ovaška. Ja ne znam. Zna ta, ne boj se. Ne bi ni ona smela da se upušta. Ne znam. Znaš šta bi Leinu da je nešto bila baš se pokrvila sa njim jako, pa onda iz obesti Da mu vrati. Ne, pa mi nije. Da mu nije. No, tako treba da je dovedeš iz obesti. A kad je meni mače bio ovo sivo malo. I ona ga drži i mazi i mače. I videla reko mačora. A ti razmišljaš o njene kuće. I videla mačora. Kaže, pa čula sam, deti. Tu je reko, sad će mi zaći. I ona sviđa se drži to mače. Naduva. I pijemo. Kako će mu damo ime? Pa ne znam. Šta je? Ljuško, ona ga zaklenja. Kako ti se više zove, ba? Čora. A baš ima lepo žensku ime. A ona mu ga dala. Tada. Da. To je bio čorak. Zato što sam bacio parče slanine i mačka se vrti i ne može da ga nađe. Ma odlepio. A slanina pored nje. Ma odlepio. Odlepio. Pojela je 2 komada i treće ja bacim, on se vrti ovako u krug i vrišti. Kaže, ona je čora, ova. Nek se zove čora. Ja, da su 3, 4, 5 meseci i vodimo kod vlade veterinara u kastriranju. On me pita kako se zove. Čora, rekao. Kako? Čora. Piše tako. Vidi, da provere, kaže, ovo je radimo neka upola cene, država finansira sterilizaciju. Da. Ti si mi i rekao, ja mislim, ili ne znam ko. Ja sam. Moguće. Ja sam njemu 2000 dao, a košta sterilizacija 5. Upisam moje podatke, upisam broj telefona moj, ime, mačke. Ali kaže, jebi ga, ako ti traže podatke, moraš da kažeš ovo. Ovo, nemoj da ja imam stanje. Hoću da je, ono, da se udarimo čisto, ne. Neće da je čisto. Čip košta. Sve sam to platio. Da bi se ona i daje vodi do tebe. Pa po čipu da. Ako ne može da izvadi. Ne može da izvadi da promeni, on sada ima drugog glasa. I možeš ljudi zapravo da se može. Legne u lome i rascrne. Pa prilično, da. To je ono noga. Da. Koliko mu je dubok zad. Put. To je duboki zad. Orki je tamo, duboki zad. Ima gaz 1,5 metra.
Uvelter, a? Ne, onaj gliser, bijeli. Ma ne gledam ja njega, gledam brodova iz Petera Uvelter. Ne, taj je mnogo spor za ove talasa. Onaj beli gliser je napravio talas. Vidiš da onaj gore. Da. Vidiš kako ima dugo gas. Vidiš kako gura. Ja rekao to od broda. Nije, spor. Njegovi će tek da dođu, oni će da budu... Ajde. Spori oni će bi napravio tako talas. Daj me kiše, malo, jebora. Evo. Daj neki grom da pukne. Da, dobro. U vodu, pan. Spustimo štapove malo dole. Dajte štapom, ovi ribe dole, i hodimo. Okupiš tamo i idemo na pijen. Malo da bi pijati. Ubijemo sperunu. Na peruni. To strašno. Ja sam gladan, nisam imao ništa. A imam tamo i narezak i paštete. Imao sam samo jaje više. I imam u frižideru i evo, ništa nisam imao. Onove leba mislim da ću da guram njega u kanalicu. Međutim vidim valjake koje uzem valjake. Kako ću da pomenuti? Valjak sigurno ću da pomenuti. Ako bude, to bude. Tako kako kužno i vidio sam kužno. Najjeftinije pravi. Palen? Pa to, ovo je kukurit. To je trviti, znate kao... Za list. Debel ti je taj najed. Ne igra ulogu najlon. Tako da je. To je dojci. Najlon ne igra ulogu.
Bog te i evo ovo još snima, brate. Pola sata lepe priče, ribe nema ni za leka, ne pomaže apoteka. Ovaj vadi kedere, hvala Bogu ima kedera. Biće možda ribe. Iz pravca Zemuna sprema se kiša, ali nikako da dođe do ovdje, da pokisnemo malo. Ludnici. Ajde do sljedećeg javljanja. Kad bude ribe, snimit ćemo i to.